O, gde si Nele? Da udarim jače, deda, a? A, šta ćeš? Došao si kod nas da udaraš pasulj, jel? Pa bolje to nek da neko udara mene, čoveče, muke su to. Deda mi je rekao, sinko, mi smo familija preko babine ili nije, idi pomogni dedi. Sunce dedino. Ajde, udri bačo moj. Eto la, ne dajem se deda, vidi šta je. Momčina. A, da okrene. Pa ja ovo ne znam, ljudi, ja ovo prvi put, da prevrnem. Imam pogledaj. Aha. Sad malo učiš i za dogodne će dati. Za dogodne će dati. Jaka mi je ovo tek? A da vidimo šta ispada tu, jel? Kako šta ispada? Pa sloni to da vidimo šta bude od tog. Veli pasulj. I od tog se dobija pasulj. A šta da nizme tako sa zemlje? Pa ja sam mislio da to drugčije bude nešto. Ništa, ti nisi dečko sa sela, ja. Salama svoj. Ja znam, razumeš? Mučio sam se toliko godine, pa Bogu moj deda naučio me sve. Rekao kada lupaš, ti udaraj do daske. Kad lupaš ti lupaj. Ja lupam, da. Pasulj. Pasulj, dobro.